Znači, u kontekstu prosumera i u kontekstu zero insertiona vrlo je bitno da napravite elektranu baš onoliku kolika vam je potrebna. Ovde se svi paneli skupljaju, prolaze kroz zaštite i pripremaju se praktično da odu ka invertorima. Uz manje gubitke mogu na svakom krovu da se postave fotonaponski paneli. Mislim da je ovaj projekat izuzetno dobar i izuzetno lep. U skladu je sa sadašnjim tendencijama da se obnovljivi izvori koriste maksimalno. Već 15 godina program Zajednici zajedno koji sprovodi kompanija NIS donosi promene širom naše zemlje. U tom periodu NIS je uložio preko 15 miliona evra za realizaciju više od 1000 projekata u 13 partnerskih gradova i opština obuhvaćenih programom. Ove godine program se fokusira na jedno od najvažnijih pitanja današnjice – zelenu energiju. Cilj ovogodišnjeg konkursa programa Zajednici zajedno je izgradnja solarnih elektrana na objektima ustanova od javnog značaja. Svi zainteresovani više informacija o aktualnom konkursu mogu pronaći na sajtu kompanije NIS. A u ovoj epizodi podcasta otkrićemo kako izgleda jedna solarna elektrana i šta je sve potrebno za njen rad. Evo nas na krovu Instituta Mihajlo Pupin, gde upijamo sunce zajedno s ovim solarnim panelima. Ovde se inače nalazi solarna elektrana, jačine 50 kW, i mi verujemo da će na desetine ovih elektrana biti postavljeno kada se realizuje novi konkurs Zajednici zajedno kompanije NIS. Sa nama je Aleksandar Car, zamenik direktora Instituta Mihajla Pupin Automatika, ali tako, koji će nas bolje upoznati sa svim ovim što vidimo ovde. Aleksandre, hajde za početak da kažemo kakve su karakteristike ove solarne elektrane? Pre svega, dobar dan svima. Ovako, na krovu Instituta Mihajlo Pupin podignuta je fotonaponska elektrana od 50 kW koja sadrži 180 panela po 280 W. Projekat je započet 2012. kao, ajde da kažem, ideja. 2013. u aprilu smo imali gotovo sve. I elektrana je praktično puštena u aprilu 2013. u pogon. Elektrana se sastoji, kao što sam rekao, od 180 panela i dva invertora. Jedan invertor je od 20 kW, drugi invertor je od 30 kW, tako da u zbiru daju 50 kW. Uradili smo je po svim uzansama profesije i standardima profesije, kako to nalaže profesija, i sa svim zaštitama, sa svim mogućim, predviđenim mogućim problemima koji mogu da nastanu. Tako da je elektrana od 2013. u pogonu i do sad je napravila negde oko 650 MWh električne energije koja je isporučena u mrežu. Evo, kao što možemo da vidimo ovde, po celom krovu su raspoređeni paneli, pa koji su te neki preduslovi koji treba da budu ispunjeni da bi mogla ovako jedna elektrana da bude postavljena na krov? Pa generalno na svakom krovu mogu da se postave, uz manje gubitke mogu na svakom krovu da se postave fotonaponski paneli, čak i da tako kažem, ovo je idealna orijentacija zato što se ovaj krov prostire istok-zapad ovako, a ovako je sever-jug. Znači, paneli su okrenuti na jug zato što je na jugu praktično maksimum zračenja u dnevnom periodu. Najviše zračenja ima na jugu. Međutim, ukoliko zgrada nije tako orijentisana i krovovi drugačije leže, bit će smanjeno za 5 do 10% proizvodnja, ali će i dalje da postoji. Jer postoji to jutarnje sunce i postoji večernje sunce, zalazak sunca i tako dalje, i to se sve može dobrim usmerenjem panela pokupiti i dobiti sasvim solidan prinos. Najoptimalnije ako je zgrada i ako su krovovi okrenuti ka jugu, najoptimalnije je da se postave na toj strani paneli da pokupe
to dnevno svetlo koje pada, ajde da kažem, od nekih 11 sati pa do nekih, 4 sata, praktično sunce biva na tom delu neba. I tako da ne postoji loša orijentacija, postoji malo lošija i malo bolja, ali na svim krovovima može da se podigne, nije nikakav problem i nešto malo će biti smanjena proizvodnja, ali će biti sasvim dovoljna. Ali postoji neka razlika u odnosu na godišnja doba? Naravno da postoji. Znači, optimalno vreme za proizvodnju je praktično proleće i jesen. Zašto ne valja leto? Leto ne valja zato što se paneli greju. Kad se paneli ugreju, oni dostižu temperature do 60 stepeni bude na panelu, na samom panelu. Mi to merimo i arhiviramo, imamo, evo za ovih 11 godina imamo kompletne arhive jer smo napravili malu mini meteorološku stanicu i merimo i insolaciju i merimo temperaturu panela. Tako da možemo da kažemo da jako je zavisna proizvodnja od temperature panela. I kad se panel ugreje na 60 stepeni, on izgubi skoro 20% svoje snage. Jednostavno ne može, nije baš 20, ali 15%, tako da recimo u letnjem periodu maksimum proizvodnje od 50 kW vi imate negde oko 37-40 kW u nekim pikovima. 42 recimo ako je zašlo sunce pa ponovo izašlo, da su se malo ohladili paneli. U tome svemu pomaže vetar koji hladi panele i zato je dobro jesenje i proletnje vreme. Mada, kad se pogleda grafikon proizvodnje, najviše se proizvede leti, ali to samo zbog toga što je leti najduži dan. Tako da je optimalna proizvodnja je u stvari proletnja, ali kad bi bio dan dugačak kao leto. Međutim, definitivno, otprilike kao, ne znam koliko ste vični u matematici, Gaussova kriva izgleda onako, tako otprilike izgleda i proizvodnja po mesecima. Kao Gaussova kriva, znači s tim što je jun, jul i avgust su meseci koji imaju pik proizvodnje, onda idu ovi meseci koji su, ajde da kažem, malo manja proizvodnja, a onda dolazi recimo novembar u kojem je na primjer otprilike 1/3 praktično proizvodnje od jula i onda ide januar i februar, u stvari decembar i januar koji su najniži meseci, u njima je proizvodnja recimo sedmina od kompletne proizvodnje u tim dobrim mesecima. Eto, to je otprilike. Znači, postoje naravno diskrepance između letnjih i zimskih meseci, ali ono što mogu da kažem to je da se u letnjim mesecima stvarno dosta energije napravi. Recimo da dnevno bude od 300 do 350 kWh od elektrane od 50 kW. Ta energija koja se prikupi od sunca, prikupljaju ovi paneli, ali glavna stvar dešava se u onim tamo kutijama, pa predlažem da odemo do njih i da tamo objasnimo detaljno ovo što staviti. Može? Može, kako da ne. Izvolite. I dakle, to su te kutije koje su zapravo glavna stvar. Tako je. Evo ovde, ovo mi zovemo ormar DC razvoda. Zašto DC? DC je na engleskom direct current ili jednosmerna struja ili jednosmerni napon. Ovde se nalazi, ovde se svi paneli skupljaju, prolaze kroz zaštite i pripremaju se praktično da odu ka invertorima. Ova dva su invertori, znači ovaj ovde manji je 20 kW, onaj malo veći je 30 kW, tako da kažem u zbiru daju 50 kW. Što se tiče ove zaštite ovde, odrađena je, kažem, po svim nekim
profesionalnim uzansama kako treba da se uradi zaštita. Vrlo često ove sad moderni, novi instalateri koji instališu preskaču ovakve stvari, ali mi smatramo da to ne treba da se preskače, jer ovo ovde štiti invertor od bilo kakvog problema koji može da nastane. Invertori su relativno skupe sprave i njih treba štititi. Mi ovde smo postavili sve što treba, postavili smo još jednu malu akvizicionu stanicu koja prikuplja podatke da li je nešto od ovoga izletelo i komunicira sa ova dva invertora da bi prikupili podatke o trenutnoj proizvodnji i o statusu invertora u kakvom su stanju. Te informacije se prosleđuju na donji sprat gde imamo jednu malu našu skadu koju smo napravili, u kojoj gledamo skadu, ne znam, verovatno ne znaju ljudi šta je, to je softver koji omogućava nadzor i daljinsko upravljanje. SCADA je akronim od engleskog Supervisor Control and Data Acquisition, tako da u stvari nadzor, upravljanje i daljinsko prikupljanje podataka. I mi smo to instalirali i sad ja mogu recimo i preko weba da pogledam kakva je situacija, čak recimo, to ću vam tamo kod onog ormana pokazati, mogu da isključim elektranu. To smo napravili zato što se sad nalazimo na krovu instituta i u slučaju požara u institutu elektrana mora da se ostavi u beznaponskom stanju da bi mogli vatrogasci da gase. Da ne bi se to meni desilo dok nisam na poslu, dok sam u kući u krevetu, ja mogu daljinski da pošaljem komandu i da isključim celu elektranu i da kažem ok, sve je sada sigurno, sad možete da gasite. Tako da evo, napravili smo te neke komoditete koje obično ljudi ne rade. Ajmo ovde do ovog drugog ormana. Ovaj orman je orman AC razvoda, pardon. AC je alternate current ili naizmenični napon. Znači, do invertora je jednosmerni napon, fotoelektrični efekt stvara jednosmerni napon. I vi imate jednosmerni napon i jednosmernu energiju koju hoćete da koristite, morate da stavite invertore koji pretvaraju tu energiju u naizmeničnu energiju. Sadašnji invertori se prave vrlo efikasno i tu su jako mali gubici. Znači, to je izvrsna stvar, idu čak i do 98% iskoristivosti, znači ulazna energija se pretvara u izlaznu energiju sa 98% korisnog, samo 2% gubitka, što je zanemarivo da kažem. Iza tih ormana mi dobijemo trofazni napon koji dolazi, evo ga ovde kroz ove kablove i ulazi u prekidače koje sam upravo rekao koja im je namena. Ovim prekidačima je namena da ja mogu daljinski da pošaljem komandu da ih isključim. Daljinska komanda se vrši preko ove ovde spravice i ona pošalje impuls koji isključi ovaj prekidač i time je elektrana beznaponska i može da se gasi. Nadalje ovde je takođe odrađena zaštita, pošto statički elektricitet može da se pojavi na panelima i može da uništi invertore. Isto tako na vodovima, naponskim vodovima koji idu dalje odavde, može da se pojavi prenapon, može da bude recimo zbog udara groma ili zbog bilo čega od toga i može da se desi da naš invertor strada. Mi smo postavili zaštite koje onemogućavaju to da praktično s te strane dođe energija koja može da uništi invertor. Znači invertor, kažem, je skupa spravica i treba je čuvati i mi smo se potrudili da je sačuvamo. Tako da evo, tu se sve odvija, ovde se sabiraju ta dva invertora, ovde smo ostavili još jedan rezervni za slučaj da neki od invertora crkne, da možemo da ga zamenimo i tako dalje, da uvek imamo jedan rezervni ulaz i ovde imamo praktično ovde sva energija se kolektuje, saberu se svi ti kablovi, odatle te tri faze idu kroz neke kontrolna merna mesta, glavni osigurač elektrane, glavni prekidač elektrane i ode
200 metara jednim debelim kablom do brojila gde mi predajemo tu energiju praktično distribuciji. Mi smo sa ovom elektranom nismo ni prozjumeri, niti koristimo za sebe, mi to prodajemo direktno distribuciji jer je tada u to vreme postojala ta neka feed-in tarifa i daleko nam se više isplatilo da uđemo u tu feed-in tarifu i da dobijemo veće pare, da kažem, da otplatimo što pre elektranu. Elektrana se otplatila za 6,5 godina, što je sasvim ok, i mi feed-in tarifu imamo narednih još 5,5 godina. Tako da 5,5 godina zarađujemo. Da. Rekli smo da je jačina elektrane 50 kW. Tako je. Zašto je bitno tačno odrediti jačinu elektrane? Sad ću vam kažem, ovde nismo imali izbora, ovde smo praktično ceo krov, kao što ste vidjeli, popunili solarnim panelima. Ovde je 760 kvadrata krova koje je iskorišćeno do maksimuma. Međutim, za domaćinstva ili za neke male kompanije postoji, po sadašnjem zakonu o energetici, postoji kategorija prozjumera ili, evo, da se našalim kako ja to volim da kažem, prokupca, jer prozjumer je engleska reč koja označava producera i konzjumera, znači proizvođača i kupca. Pa kada kažemo prokupac, logično. Prokupac je dobra stvar zato što energiju koju proizvedete storujete u mrežu i možete da je povučete iz mreže u zimskom periodu kad nemate proizvodnju. Međutim, zbog nekih, ajde da kažem, finansijskih transakcija, to baš i nije 1 na 1. Znači, 1 kWh koji storujete u mrežu, ne povučete vi 1 kWh nazad. I nije baš tako isplativo, ja sam pravio neke računice po sadašnjim merilima, dođe se do nekih 10-11 godina isplativosti elektrane, što baš i nije, ajde da kažem, privlačno za nekog da investira. Druga varijanta je da se koristi elektrana u nekom zero insertion modu ili nulta injekcija struje u mrežu. Znači, sve što proizvedem ja ću sam u lokalu da potrošim. Ta varijanta praktično puno manje papirologije zahtjeva i s druge strane tu je vrlo bitno napraviti dobar odnos panela, broja invertora, koliko praktično treba ja da pravim da bi snabdeo recimo ovu zgradu sa električnom energijom. Znači, mora malo da se napravi analiza, da se napravi dobar proračun i da ta zgrada potroši sve što u tom trenutku se pravi. Recimo, sad se pravi, sad ću vam kažem tačno koliko se pravi ovde, sad se ovde pravi 32 kW. Znači, ja u ovom trenutku moram da imam u ovoj zgradi potrošnju 32 kW. Ako je nemam, ta energija propada. Ne ide u mrežu. To je taj, da kažem, to umeće da se napravi dobar proračun koliko u svakom trenutku će zgrada ili kompanija i tako dalje da troši da bi se napravila optimalna snaga elektrane koja treba da se podigne na tom krovu. Tako da je u tom kontekstu vrlo bitno, znači u kontekstu prozjumera i u kontekstu zero insertiona vrlo je bitno da napravite elektranu baš onoliku kolika vam je potrebno. Jer kod prozjumera na godišnjem nivou se radi anuliranje viška energije, a kod zero insertiona se praktično na minutnom, na satnom intervalu se anulira energija. Koliko ste potrošili, toliko vam je. Sve ovo o čemu smo pričali je i tekako u vezi sa konkursom koji je raspisala kompanija NIS, koja se zove Zajednici zajedno. Šta vi mislite, eto, kako vi iz vašeg ugla vidite taj konkurs? Pa ja mislim da je to jako lepa akcija koja će, ajde da kažem, ustanovama pomoći da smanje svoje račune za električnu energiju i to upravo po meni najbolja varijanta je taj zero insertion mod, da se praktično ništa od energije ne daje u mrežu, nego da se u lokalu koristi.
Većinom te ustanove imaju veliku potrošnju električne energije i u dnevnom nivou, na dnevnom nivou, tako da može da se napravi dobra elektrana koja će smanjiti povlačenje energije iz mreže i samim tim će im smanjiti finansijske obaveze prema distribuciji. Mislim da je ovaj projekat izuzetno dobar i izuzetno lep, u skladu je sa sadašnjim tendencijama da se obnovljivi izvori koriste maksimalno, ušteda energije je, ajde da kažem, ogromna i projekat mi se jako sviđa, moram da kažem, eto. Mi smo se sa razlogom obratili vama da nam objasnite kako funkcioniše cela ta priča sa solarnim panelima, pa hajde samo za kraj recite nam kako ljudi koji su zainteresovani za ovako nešto mogu da vam se obrate, kojim putem? Pa mogu mailom, mogu telefonom, kako god. Moj mail je aleksandar.caret.pupin.rs, a takođe mogu da pošalju neki upit na automatika@pupin.rs. I na jedno i na drugo odgovaramo i možemo da ponudimo i izgradnju, projektovanje, proračune, sve živo što treba, tu smo, stojimo na raspolaganju. Aleksandar, mi vam se zahvaljujemo što ste nas proveli kroz ovaj ovde deo i želimo vam sve najbolje i uspeh u svim narednim projektima. Hvala takođe.